gledalci, dobroveče, ja sam Jovan Romanić, ovo su Aktuelnosti. 2024. godinu emisiju Aktuelnosti počeli smo pesmom Poline Gagarinove, prelepom pesmom i u svoje ime i u ime redakcije emisije Aktuelnosti želim vam srećnu 2024. godinu i da vam prođe uz pesmu i veselje. Večeras u studiju profesor dr. Vinko Madurević, general, dobroveče. Dobroveče. Dragoljub Kojičić, politički filozof, dobroveče. I Dragan Vujičić, novinar, dobroveče. Polina Gagarinova je otpevala prelepu pesmu, ali kada je u pitanju veselje, kada su u pitanju novogodišnje proslave, da se prisetimo jedne proslave na kojoj je učestvovao Zelenski. Первый новогодний вечер. С вами Владимир Зеленский и Максим Галкин. Evo, prisetili smo se jednog od nastupa Zelenskog u njegovoj karijeri pre ove i mnogi misle da nije trebao da menja karijeru. Pa, 20-ak miliona Ukrajinaca smatra da nije. Da. Oni više ne žive u Ukrajini, a ovi koji su gledali, mnogi od njih su ili mrtvi, ili su sakrati, ili su istraumirani za ceo život. Dakle, definitivno nije trebao da menja karijeru. A meni se ova prva pesma mnogo više dopala, čista emocija i me podsjetilo me, nisam znao kako će da krenemo, ali stvarno to je ono i šta ti je ostalo nego da se boriš. To je ono iz, to je jedna replika iz Svetog Georgija Ubijaš dahu kod Dušana Kovačevića, kada kaže šta mi je ostalo nego da budem pošten, da šta mi je ostalo nego da se borim. I ova emocija na početku, ovo je zaista dve različite stvari, dve različita smera u jedna na pravi. Nažalost, 24. godina bit će godina u kojoj će ovaj ukrajinski narod koji na ovaj način slavio Novu godinu pre nekog vremena nastaviti da strada. Ovaj drugi narod će također stradati i to sve samo zato, sve samo zato jer je neko planirao ovaj biznis, ratni biznis koji se ispostavio da taj način nije onako kako je proračunato i sad način pokušava se izaći svega toga, a očigledno je da nema lakih rešenja, niti su oni spremili odstupnicu. Dakle, pred nama je 24. godina, nažalost, nastavit će svojim ratnim dejstvima i Rusi i Ukrajinci stoje tamo gde stoje i vidjet ćemo. Da li, mnogi kažu da je ova godina godina kada će ovo da se završi, da pomoć Zapada je sve manja, ukrajinska vojska više ne može da izdrži taj pritisak, nema ni ljudstva, ni snage. Kako vi vidite ovu godinu? Svi se nadamo, kad kažem svi, mislim na čovečanstvo u celini, zato što smo svi iskusili da se nalazimo u graničnoj liniji koja nas razdvaja od nekakvog normalnog civilizovanog života, od jednog opšte haosa, pometnje koji može da se završi i sa jednim totalnim ratom, što naravno nekom nije u interesu. Dakle, ako uzmemo neku vrstu te ratne logike, ratne matematike, onda zaista ova treća godina bi trebalo da bude treća godina kako je počela kriza i eskalirala kriza, jer ona se ne zaustavlja, ona se ne smanjuje, naprotiv. Dakle, kada mora da se pronađe rešenje koje će biti ili, dakle, ili da jedna strana apsolutno trijumfuje, ja mislim da je zapadna strana, doprostite žargonski izraz, pukla jednostavno, zato što ne radi se samo o odnosima armija na frontu, nego se radi
o kompletnom uticaju koji je Zapad proizveo postavljajući sankcije Rusije, ekonomske sankcije koje, koliko vidimo, Rusi nešto nisu naudile. Vjerovatno imaju, otežavaju nešto, eto, možda putovanje i tako. Ali što se tiče ekonomskih efekata, ja mislim da je Zapad više osjetio te ekonomske efekte, počevši od rušenja Severnog toka, od one sabotaže do zavođenja ekonomskih sankcija Rusiji i naravno do prestanka isporuke gasa. Tako da se tamo, ako mogu tako da kažem, događa socijalno ljuljanje. Mislite da će 2024. da se nastavi to socijalno ljuljanje u Evropi? Dakle, ili ovako, znači scenarij, mogući scenarij kao direktan odgovor na vaše pitanje, da Zapad uočavajući da on sam postaje gubitnik u ovome konfliktu, i to, pazite, to je gubitništvo na duge staze. Nije to gubitništvo na dva, tri mjeseca, nego ako vi ruinirate jednu ekonomiju, pa onda uznemirite svoje sopstveno društvo, koje će onda da izglasa nekakve nove, na drugim sljedećim izborima, nekakve nove političke snage koje će imati druga rješenja, onda je to jedna apsolutna, totalna kriza. Znate, oni koji su htjeli hibridni i totalni rat, na kraju će da budu totalni gubitnici, o tome se radi. Ne radi se ovdje o nekakvom naivnom optimizmu, nego je čista racionalna prognoza. Znači, jedna varijanta je ta, druga varijanta je da Rusija intenziviranjem svojih vojnih dejstava i angažovanjem novih velikih kapaciteta, vojnih kapaciteta, bilo u tehnici, bilo u ljudstvu, ako hoćete, i u strateškoj inteligenciji, da jednostavno trijumfuje, što možda je bila prilika i pred dve godine, ali i sad da ne vraćamo časovnik unazad. Ili treće rješenje koje mi se čini najmanje mogućim u postojećoj političkoj konstelaciji snaga, a to je da dođe do nekakvih fundamentalnih pregovora koji će da iznedre jedan međunarodni pravni poredak kako smo izgubili 99. godine kad su nas bombardovali. Da li, spomenuli ste sada napredak ruske vojske u 2023. pa i u 2024. to očekuje, ali da bi do toga došlo, vojska mora da bude dobro uvežbana i dobro pripremljena. Kada je vojska dobro uvežbana, kada stupa u akciju, protivnik jedino što može da očekuje poraz i posle tog poraza, nažalost, slede ovakve slike. Я не знаю. Смогу ли я це просто сейчас пройти? Як вообще у когось язики поворачуються? Люди, одумайтесь, воно буде, блядь, в 10 раз більше. І це одно із кладбищ Харкова. Їх куча. Дуже багато, великий город, дуже багато кладбищ. Подивіться. Це настільки жутко ці влаги тут шумять. Подивіться. Ви взагалі бачите ці масштаби? Дивіться, скільки хлопців. Але якісь другі відсюди, але я не пойму. Скільки можна писати таку гадоту? Попробую так пройти, щоб просто подихнулися. Я не знаю, де тут кінець, де тут край. Фух.
мене чесно голова крутиться. Я не знаю, як це все обійти. Просто так. Я настав 8-й год, пацани. 83-й. Боже, вообще. 2001-й. Вот. Gospodine generale, ovo što smo videli sada je strašno, koja god vojska je u pitanju, o kome god da se radi. Linija fronta je na neki način mirna, ali molim vas da nam objasnite kako je sve teklo, kako je sve išlo do ovog trenutka. Pre nego što pređemo na samu kartu, molio bi jednu kartu pre ove, mislim da je imate, a hteo bi samo da kažem, na početku smo videli one uvodne snimke i one emotivne pesme i one stihove, a kasnije su slijedili ovi novi snimci što nam pokazuje drastičnost situacije u Ukrajini i zato bi trebalo poželjeti svim građanima Ukrajine i Rusije u narednoj, odnosno ovoj godini, novoj, samo mir, mir i mir. A sve ostalo su miru može postići, ostvariti ostale i druge vrste želja. Stoga treba reći da sam pojam rat koji se često zloupotrebljava, pa se onda i neki sukobi ili neka vrsta sučeljavanja i trenja naziva hibridni rat, specijalni rat, psihološko-propagandni rat ili ne znam kako već. Rat je upravo ono što smo malo pre vidjeli, posljedice njegove groblje, ono i oružana borba je diferencija specifika rata i upravo pokazuje rezultate. A sve ovo je drugo pomoćno i to ne može dati konačne rezultate, svi ti nevojni oblici sukobljavanja. Kada je reč o samom toku specijalne vojne operacije ili oružanih sukoba na prostoru Ukrajine, koji već traju gotovo 2 godine, mi smo sada u prilici da našim gledaocima i samima sebi pojasnimo otprilike kako su ta borbena dejstva tekla, da shvatimo doktrinu i strategiju sukobljenih strana i da možemo da vidimo u kom smislu to i naprijed odvijati. Ne bih ja rekao, mi se nismo usudili na početku ovog sukoba reći da će to trajati baš 2 godine, da će to trajati u ovakvom obimu, sadržaju, razornosti i u vremenskom smislu, pa i sada ne bih davao neke radikalne prognoze sa velikom verovatnoćom kako će to završiti, jer očekivate da će ovaj sukob u sličnim razmerama i na sličan način nastaviti se sigurno nekoliko meseci, pa možda i do godinu dana. Ako je moguće jedna prethodna šema gdje se pokazuju ona ruska dejstva na samom početku... Ako možemo da promenimo mapu... To je ta šema. Šta sam htio sa ovom šemom da vam pokažem? Kada je otpočela specijalna vojna operacija, koju je planirao i kojim je rukovodio načelnik Generalnog štaba oružanih snaga Ruske federacije Gerasimov, general koji je na toj dužnosti od 2012. godine, čovjek sa izuzetnim vojnim iskustvom, velikim teoretskim znanjima, koji se bavio proučavanjem i teorije hibridnog rata i rata uopšte, i on je kao takav dao i detektovao vrlo specifične karakteristike novog budućeg rata, da bi se na kraju pitao sam kakve oružane snage da stvara Rusija i kakav način strategije da izabere u nekom narednom sukobu. Šta je on tada rekao? Rekao je da će novi ratovi biti vrlo dinamični, da će se koristi robotizovani sistemi, da će se koristi dronovi, da neće biti taktičke i operativne pauze, da će se gubiti razlike između taktičkog, operativnog i strategijskog nivoa, da će biti korištenje vrlo sofisticiranih, dalekometnih sredstava itd. I on je na osnovu ranijih doktrinarnih stavova Rusije od Sovjetskog saveza takozvane doktrine duboke bitke, koja je razvijena u vreme Brežnjeva, a koju su Amerikanci kopirali i napravili svoju doktrinu vazdušno-kopnene bitke. Jedna i druga je primenjena ovde. I još jedna doktrina je primenjena, to je doktrina aktivne odbrane ili doktrina slamanja napada neprijatelja i koje ćemo ovom prilikom pojasniti. Kao što vidite na ovom je snimku ovde, Rusija u to vreme na samom početku angažovala oko 100 borbenih grupa, jačine bataljona, oko 800 ljudi, ojačana sa tenkovima, artiljerijom, potpuno logistički samostalna, mehanizovanim snagama i krenula na 3 ključna pravca, sa severa, sa pravca Belorusije i pravca Černigova prema Kijevu. Drugi glavni pravac išao prema Harkovu i treći glavni pravac išao preko Hersonske oblasti prema Odesi i išao je prema Donjecku. Na koji način su dejstvovali? Upravo su primenili tu doktrinu duboke bitke koja je podrazumevala duboke prodore, oklopno mehanizovanih snaga na svim ovim pravcima, uz istovremeno dejstvo i pokrivanje kompletne teritorije, dejstvujući po infrastrukturi u ovom prostoru, u centralnom delu, oko Kijeva, Lavova, uništavajući infrastrukturu, vojnu pre svega, i onesposobljavajući avijaciju ukrajinske vojske i njihov PVO sistem.
Uspeli su sve u tome u početnoj fazi. Uspeli su doći na doma Kijeva, uspeli su doći na doma Harkova, uspeli su napraviti značajne prodre na ovom delu. Oni su realizovali, to se zove u toj doktrini, prva bitka, koja je vrlo važna. Dobili su prvu bitku. Trebalo je uslediti uvođenje drugog ešalona i ovu prvu bitku pretvoriti u centralnu bitku, gdje bi se rešio sukob. Oni nisu imali drugi ešalon te vrste koji bi mogao zaštiti duboke kolone, logistički podržati i nastaviti dalja dejstva. Ukrajina je toga trenutka u prvih 10 dana rata bila pred kapitulacijom. Zato su oni pregovori u martu već bili skoro savršeni i završeni. Međutim, to se nije ostvarilo. Ruske kolone su ostale izložene bočnim dejstvima i stalnim pritiscima, uništavani su tenkovi i tada ukrajinska vojska na izdvojenim pravcima potiskuje rusku vojsku sa pravca Kijeva, sa pravca Harkova i sada bismo mogli doći na onu drugu šemu. Ako možemo da promenimo sada mapu. Vidite, to su ti delovi odakle su potisnute sada ruske snage i gdje se one zadržale, negdje ovo je bilo možda juli mjesec 2022. godine, da bi to u septembru negdje tu bilo stabilizovano i da bi ruska vojska definitivno prešla na novu doktrinu odbrane, a to je ta aktivna bitka odbrana ili slamanje napadne moći neprijatelja. A ukrajinska vojska sada pod nagovoru NATO pakta planira vazdušno kopnenu bitku po njihovim načelima, slično onoj dubokoj bitki koju sam malo prije prikazao. Da li imamo još jednu treću šemu? Da, imamo još jednu mapu, da promijenimo i nju. Slična je onoj prethodnoj. Uglavnom, došlo je do povlačenja ruskih snaga na one položaje, možemo čak i onu prvu kartu koja uvijek stoji ovdje, jer ovo je više oslikava onu prvu bitku koju su Rusi vodili na samom početku. Upravo poslije tih septembarskih borbi, povlačenja sa pravca Harkova, Kijeva, stabilizacije fronta u Lugansku, Donjecku, Zaporožju i Hersonskoj oblasti, čak povlačenje i sa desne obale Dnjepra na levu obalu Dnjepra, ruska vojska planski prelazi u takozvanu aktivnu odbranu, koja je uređena u 3 pojasa odbrane sa značajnim minskim poljima, velikim utvrđenjima, sa snažnom artiljerijskom podrškom i pristupaju slamanju napadne moći ukrajinske vojske. Ukrajinska vojska po nagovoru Amerikanaca i planira NATO pakta, planira na pravcima Zaporoške oblasti da izađu na obale Azovskog mora, da oseku Krim. Šta im je zato bilo potrebno? Ta vazdušno-kopnena bitka koja je slična onoj dubokoj bitci podrazumeva također prvu bitku, napad na prve snage, odnosno prve položaje odbrane snažno, dejstvo po dubini, zato su tukli dubinu, Krim, rusku teritoriju na svim oblastima pograničnim i krenuli su u prodor. Šta im je trebalo? Trebalo im je masovna upotreba savremenih tenkova Abrams. Trebala im je upotreba savremenih oklopnih transportera Bradley. Trebali su im helikopteri Apache. Trebali su im višecevni lanseri raketa velikog dometa i trebala je obučena vojska generisana na poseban način kao što to rade Amerikanci. Od svega toga oni su imali vrlo malo. Krenuli su, prva bitka je bila ključna na kojoj su stali. Izgubili su prvu bitku, nisu je prenijeli na centralnu bitku, nisu stvorili integralno bojište, nisu uspjeli nastaviti prodore. Ruska vojska je slomila napadnu moć, stabilizovala je svoju odbranu, stvorila je uslove da na izabranim pravcima dejstvuje i vraća druge teritorije i da se učvrstvuje na ovim pozicijama na kojima jest. U slučaju da je ruska vojska osposobila dovoljno novom pridošlih snaga, može da izvede novu vazdušno-kopnenu bitku, koristeći iskustva iz ove prethodne, što može da uslijedi u nekom periodu izbijanje na obale reke Dnjepar. To bi bilo slično onome po dubini opet ili više postepeno? Slično prvoj bici uz iskustva i možda duplo veće snage nego što su bile na samom početku sukoba. Da, ali kako ste rekli, to treba obučena vojska, obučene jedinice. Jedna od takvih su i grupe koje uslužuju sistem Akacija. Остановить снаряд на лоток. Я знаю, наводку остановить.
Ruska vojska sve obučenija, sve savršenija i sada dolazi se do priče da bi u sukob možda mogle da se uključe i neke evropske vojske. Jedna od njih, naravno, udarna pesnica bi mogla da bude i Nemačka. Znamo što kaže Scott Ritter, u kakvom je ona stanju? Like, well, we'll send the brigade, but we don't have, and we can't make tanks. Their industrial capacity has been diminished because of sanctions, because of the whole energy thing. And, you know, they're now paying three times as much for energy. Their factories are shutting down. They don't have any, forges working. They're not producing the steel, the aluminum, or anything. So they can't make the tanks they need to build this magical army that they're talking about producing. When was the last time a German soldier actually put 90 pounds on his back, force marched 25 miles, and did a military task at the end under pressure? Never. They just sit there. They're a peacetime army of men who don't want to be there. What I mean by that is they can't get a job anywhere else. The good mechanics aren't in the German army. They're working for Mercedes, they're working for Audi, they're working for somebody else. The physically fit guys are playing sports. They're not doing this. The German army isn't, it's not a patriotic service, because the Germans have forgotten what it means to be patriotic. So they have a military of men who aren't good at anything. They're definitely not good at fighting. And the German army has already admitted that there's nothing that can stop the Russians from reaching the Oder River if they wanted to reach the Oder River. The good news for NATO is Russia doesn't want to do any of that. All Russia wants to do is be Russia. Evo, Scott Ritter kaže da su nemački vojnici, nemački narod zaboravio što znači biti patriota, što znači služiti u vojci. Nisu to samo Nemci. Vidimo pregršt evropskih zemalja koje su to zaboravile, ali im to ne smeta da na neki način prete Ruskoj federaciji. Da vam kažem, Scott Ritter je ovdje otkrio jednu stvar koja je jako interesantna. Taj tenkovski bataljon nemački koji treba da ode u Litvaniju, to je bataljon koji je već dao svoje Leoparde, koji su već uništeni u Rusiji. On bi na licu mesta trebao sačeka te zamenske tenkove iz Rajna Metal kompanije. Dakle, priča je potpuno, ajde kažemo, neverovatna. Naravno, Nemci nisu zaboravili, dakle, Bismarka, svog velikog kancelara iz 19. veka, i taj drag nah ostav kod njih je ostao, pa mi to najbolje vidimo na svom primjeru. Dakle, sve što se događa na teritoriju, na našoj teritoriji, dakle, njihova zona interesa je Kosovo, Metohija, Bosna i Hercegovina, Srbija, dakle, to je taj drang nach Osten, znači, to je taj nemački imperativ. Dakle, kada je Bismarck ujedinio te nemačke zemlje, pruski kancelar, dakle, vodeći tih posle 48. posle 30. godine, vodeći te tih, ne znam koliko je ovdje, 25 ratova veliki da bi ujedio Nemačku, on je tada na istok slao čitave gradove Nemaca. Dakle, mi smo imate u filmu Nikita Mihalkova da se pronađu, recimo, u Drugom svjetskom ratu, da nađete celo selo unutar Sibira Nemaca koji rade drvo. To imate ti Nemci, znači taj litvanski batalj u Litvani, oni dalje zovu Kaliningrad Kenigsberg. Oni Danzig, zovu Danzig, oni zovu tog Danzig. Dakle, ostao je taj duh, nemački militarni duh, i ostao samo što ga ovi ljudi koji žive u Nemačkoj, Nemci, sad tako ga ne prepoznaju. Dakle, jednostavno nisu kompatibilni. Ali to je sve ostalo. Ostalo je isto kao što je ostalo ta strategija iz 19. veka koja se pokazala ovdje iz početka 20. veka, ta Mackinderova Euroazija. Dakle, ne možete, Ukrajina je, ne znam, srce brata za Euroaziju, Euroazija je taj centralni svet koji bi trebao vladati. Mi na Euroaziju, oni ne mogu bez da ovladaju Crnim morem, a Crnim morem ne mogu da ovladaju bez Krima, i to su ti ratovi. Dakle, Rusi su uzeli Azovsko more, sad će uzeti im vjerovatno i ove delove Crnog mora, i to je taj sukob geostrateški, vojni i tako dalje, vodi se oko toga. A kažem, ovo je ta kognitivna infrastruktura nemačkog naroda, poremećena je, načisto je poremećena, znači ostale su, imperijalni ciljevi su ostali, ali sve ono što se Nemcima dogodilo, unazad od 45. godine, iznedrilo je jedan narod koji nema više tu ratničku moć, što kaže Ritter, kada su 40 km marširali. Oni su kod nas bili uključeni, njima je bilo, dakle, od 92. godine, praktično 91. priznavanjem nezavisnosti odcjepljenih Jugoslovenskih republika, pa onda uključivanje rata 99. godine, izbjegli su 2003. izbjegli su, ne znam, upad u Irak i tako tu koaliciju. Ali ovo područje, dakle, Poljske, Ukrajine i tako dalje, ali to je Pandorina kutija. Kao što
To kada otvorite, otvorite Zakarpatije sa Mađarima. Naravno, ovaj deo rumunski će se otvoriti kada za godinu, dve dana ovog rata. Otvorit će se priča oko te Galicije, Galičnika. Dakle, to je pitanje Ukrajine koja više neće ostati. Ako bez obzira na ove, sve ovo što nas čeka, dakle, u januaru, što ćemo imati te sastanke, ne znam, plan Zelenskog u 10 tačaka, 10 koraka napred, neće se dogoditi ništa, sem što ćemo imati za godinu, dve dana, sljedeće nove godine. Putin je rekao, da podsjetim još jedan put, na sastanku sa Sijom, i to je bilo pred 31. godine, objavila je zapadna štampa da on očekuje rat od 5 godina. Taj rat 5 godina, zašto on očekuje rat od 5 godina? Ne zato što nema vojsku, verovatno, nego verovatno je to slaganje neke geopolitičke kockica. Da. I, nažalost, imat ćemo priliku da vidimo ovako, i ova groblja, i ovakve pesme, ima takvih grobalja, verovatno u Rusiji, samo što je veća zemlja, pa se to slabije vidi. Znali, kada pričamo o evropskim zemljama, kada pričamo o njihovim vojskama, namerama, vidimo što se dešava po Skandinaviji. Sve te zemlje se naoružavaju i pod pretpostavkom i idu ka putem da spreče ruske pomorske puteve, da spreče Rusiju u tom delu sveta. Znači, opet provokacija koja može vrlo lako da dođe do nekog većeg sukova. Moramo napravimo jednu distinkciju, pošto si malo prekrenuo, između nacionalizma i patriotizma. Patriotizam je odbrambeni refleks jednog društva i jednog naroda, defanzivni, da tako kažem. Međutim, nacionalizam je agresivni, to je predatorski. Znate, nije sad ovo samo nekakvo moje dovijanje da pokušam da razumijem situaciju. O tome je pisao Erich Fromm, inače, u svome delu Čovjek za sebe, gde ocrtava karakterologiju. On krene od individualno-psiholoških osobina, možda prenesemo i na čitav jedan narod ili na generacije. Dakle, on govori čak i o jednom piratskom karakteru. Ja mislim da NATO u ovome trenutku upravo predstavlja personifikaciju te ideje o pirateriju, međunarodnoj pirateriji. Odavno to oni rade, naravno, već od proglašavanja svake tačke na kugli zemaljskog do njihovog nacionalnog interesa i tako. Međutim, kao što sada, znači, uzrok ovoga rata nije nikakva teritorijalna aspiracija Rusije, nego je upravo približavanje NATO-a mimo svih dogovora sa Gorbačovom. Nije bitno da li su potpisani ili nisu. Postoje i usmeno zadate reči koje se poštuju još od Bečke konvencije. Dakle, oni su sve to prekršili. Sada se samo, šta hoću da kažem sa ovim i da se vratim kratko na ovo tvoje pitanje. Ja nisam siguran da u ovome trenutku Zapad ima mentalitetno osposobljene armije koje nemaju taj ljudski kapacitet. Oni sigurno imaju tehnologiju, ovo što je Vinko malo pre govorio, bez daljeg. To su novi oblici ratovanja. Ali oni sigurno nemaju pojedinca, čoveka koji je spreman, kao što je bio u vreme Hitlerovog nacizma i nacionalizma, da tako kažem, da krene u ideju osvajanja. Znači, njih sad to ne može toliko da to motiviš. To motiviše elite, i to taj vojno-industrijski kompleks i ekonomske elite. Ali da se sad vratimo na ovo pitanje oko severa. Vidite, šta ja mislim, da prvo, postoji jedan termin u međunarodnoj diplomatiji koji zove finlandizacija. Znači, Finska je mala zemlja koja je smatrala ugroženom od Sovjetskog saveza i ona je negovala jednu vrstu veoma delikatne, diskretne politike, ono, hod kao po minskom polju, kao po jajima, uvijek je bila precizna, nikada nije vređala, nikada nije ugrožavala Sovjetski savez, ali Sovjetski savez je tada bio zaista svjetska sila, ako ne broj jedan, ali zajedno sa NATO-om ukupno. Međutim, šta se sada desilo? Ja mislim da je Finska, iskočivši iz tog modela koji je sama formirala, finlandizacije, tog jednog opreznog diplomatskog odnosa sa moćnim susjedom, u stvari dovela sebe u situaciju da potencijalno bude i neka prva meta ukoliko dođe do eskalacije konflikta. A kako se meni čini, ovaj konflikt ne može da se završi samo na ukrajinskom sukobu. Evo, pa malo pre Dragan isto pominjao tu Baltičku oblast. I da dodamo, u prilog onoga što sam rekao, da postoji jedna predatorska politika. Pazite, to govori Ben Hodges. Rusiju treba podeliti, Madeleine Albright, suviše velika zemlja da bi raspolagala tolikim resursima. Dajte to nama, oni su kao nešto manje. Ali postoji ta teorija tri mora, ili takozvane intermare, također geopolitička doktrina, koja je u tom trenutku možda bila defanzivna, htjela da napravi sanitarni kordon prema moći Rusije. To je, znači, Baltičko more, Jadran, u što se uzdaju Hrvati,
ide do Albanije i Bosne i Hercegovine u toj intermarijskoj. To je ta vertikala. Međutim, izgleda da su oni, što bi se reklo, barem mentalno preskočili taj sanitarni kordon i da apsolutno imaju namjeru da idu na Rusiju kao takvu. Da, ali u tim pričama oni moraju da budu svesni da nailaze na rusku vojsku koja je iz ovog sukoba će izaći kao verovatno najjača vojna sila s obzirom na obučenost i s obzirom na iskustvo. Avioni Su-25 su u ovom sukobu pokazali kao veoma korisni avioni, bez obzira na njihovu godinu proizvodnje, pa da imamo još jedan nalet tih aviona. Сегодня выполнили полет в составе пары. Боевой вылет выполнялся на предельно малых высотах, 25 метров. Скорость полета 800 км в час. Выполнили пуск неуправляемых ракет. По докладу авианаводчика цели были поражены. После выполнения атаки выполнили противоракетный маневр с отстрелом инфракрасных ловушек и полет на аэродром базирования. Avijacija koja leti na visinu od 25 metara, zaista nevjerojatno zapanjujuće, ali to pokazuje šta znači iskustvo iz ovog sukoba. Da li vidite sa vojne tačke gledešta mogućnost pravljenja te greške od strane NATO pakta da uđe u sukob sa ruskom vojskom? Ovo nam pokazuje da je svaki rat provjera doktrina postojećih i važećih paradigmi u smislu vođenja ratova. Istovremeno izvlače se iskustva i stvaraju se nova doktrinarna rješenja i prave se novi planovi. Rusija je u tome najviše odmakla, ona ima najviše ratnog iskustva i to ne u ratovima, humanitarnim intervencijama, svrgavanja režima, nego vođenja klasičnog rata ovoga tipa koji sada vidimo. Ja bih želio ovdje da naglasim da između načina života i opšte načina proizvodnje društvenog života oslikava i način vođenja rata. Ako pogledamo predindustrijska društva ili prvi talas, to su bili ratovi prvog talasa između onih ratara i nomada. I znamo šta se je koristilo, da li je luk i strela, da li je koplje, da li su neka druga sredstva. U industrijskoj revoluciji gdje imamo masovnu proizvodnju, javljaju se i sredstva ratovanja koja služe za masovna ubijanja. Imamo postindustrijsko društvo, treći talas, imamo ratove trećeg talasa sa svim njegovim etapama i u elektronskom, informatičkim i svim drugim modernim rješenjima. A takav način proizvodnje i takav način života diktira i obim proizvodnje i sadržaj. Mi sad imamo demasifikaciju proizvoda, imamo deindustrializaciju zemalja, gdje se prema dosadašnjoj paradigmi o smislu vođenja ratova smatralo da nisu više potrebne masovne armije, masovna sredstva, važna je njihova sofisticiranost, ubitačnost, efikasnost. Delimično i Rusija na takav način razmišljala. A vidjeli smo da se ta paradigma potpuno raspala, da se vraćamo na staru onu mehanicističku i njutonsku paradigmu, da se proračunava odnos snaga, akcija, reakcija, udar, protiv udar, veliko trenje, sužavaju se frontovi, gustina velika, sukobi neposredno i tako dalje. U tom smislu se javljaju problemi zemalja na zapadu. Pa vidimo da zapad ne može da proizvode dovoljnu količinu i municije i naoružanja, misleći da u nekom budućem ratu tako nešto neće biti potrebno. Kada je reč o Nemcima, ja mislim da oni imaju dugo vremena probleme sa mobilizacijom i opšte dobijanje ljudi u vojsku, ali su Amerikanci svojevremeno, 70. i 80. godina, jedan general američki, DePay, koji se bavio novom doktrinom američkom, izučavao je autonomnost, inicijativu nemačkog vojnika, njegovu drskost u ratu, samostalnost, i on je to prekopirao
U američkoj vojsci onaj jedan njegov nasljednik Steri, koji je također vodio taj tradok, takozvani za doktrinu, i on je ovo patentirao vazdušno-kopnenu bitku, iskoristio je to što su Nemci nekada radili i znali. I ja sam siguran da Nemci mogu za vrlo kratko vrijeme da postignu velike napretke u tom smislu. I evo čak i Holanđani govore, moramo se pripremati za rat protiv Rusije, moramo omasoviti vojsku, pojačavati naoružanje i tako dalje. Ali siguran sam da NATO u ovoj fazi ratovanja, u ovome razvoju događaja, na osnovu iskustava koje imaju u Iraku, gdje su demonstrirali vazdušno-kopnenu bitku, koja se pokazala uspješnom zato što je protivnik bio takav kakav jeste. Takva vazdušno-kopnena bitka u Rusiji ne može proći. I ruska vojska, obogaćena ovim iskustvima, naoružana, opremljena sa temeljnom obukom koju izvodi. A još ću samo ovo reći, vojnik da bi bio uspješan u borbi, on mora biti starosti između 25 i 35 godina, naoružan i savremenim naoružanjem, modernom intendantskom opremom, dobrom zaštitnom opremom, različitim sredstvima za noćna dejstva, dejstva u teškim uslovima, mora biti kondiciran, tehnički, odnosno fizički pripremljen, sa velikim iskustvom, i takav vojnik u modernom ratu može dobiti bitku. Da, ali ta priča o širenju NATO-a ka Rusiji i mogućnost dolaska do sukoba, evo čak i Arestović kaže, dušu u posljednje vrijeme mnogo menja priču, ali kaže da je ovo bila velika greška. Коллективный иск Западу на такой конференции большой, новой Ялтинской, Потсдамской или Тегеранской конференции, могли бы звучать так. Что, господа, давайте честно признаем, что расширение НАТО на восток было ошибкой. И это не Арестович сказал с Путиным, а Кеннон, архитектор холодной войны. Понимаете, да? Мы признаем, оно привело к негативным последствиям в виде войны. Вы можете сказать, что мы были абсолютно правы, расширяя НАТО на восток. Это наше священное право, как они сейчас говорят. Да, но Россия на это ответила большой европейской войной и готова продолжать ее дальше, судя по публикациям во всяких бильдах и прочих о том, что этот самый, что они собираются атаковать европейское государство. Вы готовы воевать? Да, вы готовы насмерть воевать? Вот насмерть воевать. А Россия показала, мы готовы, да, мы готовы умирать. Вот, как там, всех ядерный пепел, да, и, ну, зато мы будем последними или как они. А вы готовы? Ведь любые ценности, любые проекты с расширением, сокращением и так далее стоят лишь только постольку, поскольку за них готовы отвечать действием. Россия ответила действием на расширение НАТО на восток. Она сказала, мы будем воевать, обеспечивая наши национальные интересы. Можете эти интересы презирать, вы можете их отрицать. Вы можете как бы смеяться над ними, считать их необоснованными. Но она за эти интересы приехала танками к нам во дворы. А вы готовы это делать в ответ? Ну, мы готовы, мы воюем, а Запад готов. Вы готовы воевать за это физически, ножками, ручками, на пистолетных дистанциях, не самолетиками с томагавками, а вот так вот, как настоящая война воюется, в окопе с 5 метров друг другу в лицо стрелять и гранаты кидать. Или просто пальцы отмораживать до ампутации каждую ночь в окопах. Вот если вы не готовы, то ваша вся система и все ваши аргументы – фуфло. Полное историческое фуфло. Они могут быть идеально выстроены по законам английских дебатов. Это может, за них можно получить в Гарварде премию за блестящую аргументацию. Но если вы не готовы за них стрелять с 5 метров человека, это полное фуфло. История это доказывает. Вот Россия сказала, мы готовы, а они не готовы. И приходится, увы, их считаться с российскими интересами, потому что они готовы за это умирать, а Запад не готов. Арестович каже да је начин функционисања НАТО-а предвођен Америком у ствари празна прича, лаж, али та празна прича неког гурне у сукоб у коме на стотине хиљада људи изгине. Може ли та празна прича још неку од земаља gurnuti u sukob, gdje će proći ovako? Moram da razumem Arestovića. Znači, Arestović je bio najbliži saradnik, najveći ratni jastreb kod Zelenskog. Također je Jevrejin, sada iz Londona, i priča ovu priču. On je otišao posle onog ubistva njihovog ministra policije. Dakle, kad tada je postao disident i vrlo lako je napustio. To je karakteristika, znate, tih jevrejskih, jevrejskih političara, vojskovođa i tako dalje. Znači, oni su s obe strane dijalektike. Da se oba dve strane i problema i rešenja. Dakle, oni su uvijek u tom sukobu i uvijek su oni ti koji nude neko rešenje. Pa to smo imali i u Vajbarsko-Nemačkoj, imali smo i u, ne znam, i u Sovjetskom savezu. To je jednostavno imati, pogledajte, to u celom svetu se događa. Dakle, šta Arestović ovde? On se, naravno, kandiduje, nominuje za nekog novog
лидера Украины. То је иста прича њих и Коломойский тај који требао да буде чак председник Европског конгреса, најмоћније њихове организације, па је пропао тај избор. То су кандидати практично истог човека и они на другачији начин посматрају овај рат. Њему није, није њему много жао због ових силних жртава, овог силног разарања, овог силног свега. Ovo što se dogodilo u Ukrajini. Videli ste i sami da je taj Arabija, kada je pred nekoliko, pred novu godinu, 15. dana, kada je rekao da, mi smo dogovorili ceo mirovni paket sa Rusima, da, to je bio taj april kada su ruske snage, general kaže da su potučene, oni su počeli da se povlače po tom dogovoru Putinovom, oni su počeli da se povlače od Kijeva. To je rekao njihov pregovarač. Kaže, da se u tom trenutku zaustavi rat, na što bi ličila danas Ukrajina? Hoćemo da vidimo, da napravimo na što danas liči Ukrajina, kakve su njene energetske kapacitete, šta je sa njenim radnicama, šta je sa njenim ljudima. To su ljudi koji su smešteni u jedan ratni, veliki ratni logor. Dakle, to su ljudi koji ne mogu izaći iz tog ratnog logora. Ovih 20 miliona što je izašlo, oni su se nekako i spasli. Ali ovi 20 miliona ne mogu izaći iz tog ratnog logora. Izloženi su strahovitom pritisku da se njihov taj ratni angažman protiv Rusije nastavi. On će biti i nastavljen. Vidite ovi svi, ja kad sam vidio ova groblja, vidio sam ih i pre toga mnogo puta. Znate, ovo je, kad dođete vi na groblje, kad vidite ko je ubio ove ljude, ubili su ih Rusi. Dakle, to je pokušaj da se napravi. Da se napravi taj jedan večiti, kao što imate vi u Srebrenici spomeniku što piše Mustafa Cerić, neka osveta bude naša, ne znam, na onom broja 8533, neka osveta bude naša, sad sam zaboravio tačno gdje sam se naša, ali pominjanje osvete na samom spomeniku govori samo po sebi. Da se mržnja zadrži što duže. Ta Srebrenica je ostala kao taj klin mržnji u Bosni i Hercegovini, kao nešto najtoksičnije što postoji u Bosni i Hercegovini. Ta najveća laž iz naših ratova ostala je ta kao trajan simbol neki budući potencijalni konflikata. Kao što su ova groblja, ovi spomenici, videli ste i sami, ti ljudi nisu imali novca da naprave onakve spomenike. Zašto su spomenici u Prvom i Drugom svjetskom ratu bili obična vojnička groblja, tako se zovu krste? Ne. Ovo je ostalo kao jedan novi taj, jedan potencijalno žarište za neke nove sukobe i za jednu novu. Ovo je taj socijalni inženjer sad im nije prošao, vidjet ćemo šta će biti. Ali ovo je zaista ostao kao temelj, kao temelj jednog novog sukoba. Dakle, mi imamo ljude koji su, čak i ovaj mali jevrejin iz ovoga, kako se zove, iz Nikolajevske objasni, koji kaže mi smo izgubili 5-7 miliona ljudi u Drugom svjetskom ratu. Kaže, sad treba toliko izgubimo protiv Hitlera koji je sada Putin. Znate, to su agenti rata. To je upravni odbor novog rata, da ga tako nazovemo. I to je velika opasnost koja se nadvija nad budućnosti ove teritorije. Zašto Rusije moraju da insistiraju da završe tu svoju specijalnu vojnu operaciju i zašto moraju te svoje? Oni naravno imaju skrivene ciljeve, skrivene političke motive. Oni ne mogu se držati na denacifikaciji samo Ukrajine. Oni moraju denacifikovati taj deo Evrope. Oni moraju denacifikovati i tog Pavela, češkog predsjednika, ovog holandskog generala. Pa oni su, Nemci su imali svoga kontradmirala koji je smenjen neposredno pre početka. Dakle, to je bilo u februaru 22. kada je bio u New Delhiju na velikom. Dakle, on je bio kontradmiral, načelnik njihove mornarice, koji je otprilike upozorio šta će se dogoditi i u Crnom moru, šta će se dogoditi u Azovskom moru i koliko je to pogubno za Nemačku. Čovjek je apsolutno nestao. Mi novinari smo pokušali da dođemo do njega na sve načine. Naravno, nećemo doći ništa, pošto on je on je naravno položio zakletvu svoje zemlje, neće da tumače dalje, ali ja pozivam ljude da se sete, to je Hindustan Times od 19. februara 2022. godine, da nađu šta je tada čovjek govorio. Rekao je upravo ovo. Rekao je šta će sad se pokušavati i šta će se dogoditi sa saveznicima i sa zašto, zato što su krenuli na jednu... Jer ova država, Rusija, koliko god mislimo da nije uspjela da ostvari svoje te cilje u tim nekim realnim, za nas realnim uslovima. Ona je bila jedina zemlja koja je imala realnu vojsku, koja je iskaljena u Siriji, koja je iskaljena na frontove. Oni su imali ti 100, 200, 300 hiljada vojnika koji su mogli da se suprotstave ukrajinskoj vojci, koja je također bila spremna od 2014. Da, ali ciljevi su... Ali u tim ciljeva vidimo da je borba protiv nacizma, denacifikacija, jedan od prvih. To se širi po Evropi.
predsjednik Putin, čak i u nekim, on nije direktno rekao, ali ljudi oko njega jesu, član povelje Ujedinjenih nacija 106 i 107 dozvoljava Rusiji borbu protiv nacizma i fašizma ne samo na u svojoj okolini, nego i dalje. A naravno, ne samo po slovu povelje Ujedinjenih nacija, nego prosto i po imperativu humanizma kao takvog. Ako svet ima budućnost, mora da se drži nekih načela. Da se ne pozivamo sad na velike filozofe, mada očigledno da situacija u svetu ide u sasvim drugom pravcu i ja sam pre neki dan video, ajde da kažem, jednu šalu koja kaže da ako postoje na drugim planetama živa bića, onda su oni izabrali zemlju za svoju ludnicu. Da, da, čistilište. I nije daleko od toga. Za čistilište, da. Ali sad, u svakom slučaju, da se vratim na ozbilj. Znači, ovo je u stvari možda čak i najtemeljnije pitanje sa kojim sam se susreo, ovo sad koje si mi postavio, Jovane. Ima neke veze sa onom malo pređašnjom distinkcijom između patriotizma i nacionalizma. Znači, nacionalizam je bio indukovan između dva svjetska rata, kao što se naravno manipuliše sa ljudima uopšte, kao što je bio indukovan na i srbofobija 90. godina da bi se bombardovala Srbija. Znači, američko društvo nije imalo ništa protiv Srba, naprotiv. Čak je postojala izvesna simpatija među ta dva naroda. Ali kad su počeli CNN, Christian Amanpour da pumpaju, onda su naravno doveli do srbofobije. Dakle, ovako, u ovome trenutku, znači sad se oni dobro znaju da taj motivacioni kapacitet nacionalizma ne postoji. Znači, nacionalizam je invazivan po svojoj prirodi. To je drang nach osten. Ili napad na Srbiju, na Jugoslaviju, ili svejedno napad na istočne zemlje, napad na tadašnji Sovjetski savez, danas na Rusiju. Dakle, to je... Ali može to lako da se probudi kod nekih zemalja? Pa da, ali važno bi sad ovo. Znači, oni sad mogu samo da indukuju patriotizam tako što stvaraju famu o ugroženosti zapadnog društva. To je sad veoma važno. Znači, oni sad pričaju, tako je krenulo i apologetika ovog rata u Ukrajini i pumpanja novca, oružja, logistike i tako dalje. Dakle, oni sad pumpaju svoje društvo da kažu mi smo ugroženi od Rusije. Ajde ovdje da stanemo trenutno, pogledamo prilog pa nastavljamo priču vezano je za ovu priču pa da nastavimo. Аж целый саммит мира, где эту формулу Зеленского будут утверждать. То, что нам рассказывают, и это подтверждается из разных источников, Запад говорит, вот 10 пунктов Зеленского, ни шагу в сторону, ни влево, ни вправо, ни назад, только вперед. Утвердить, как они вот есть. Пытаются, ну такая разводка тоже, говоря по-русски, извините за... жаргон. Вот вы знаете, вот 10 пунктов, ну вот вы хорошо, вам не нравится санитарный кордон вокруг России, возьмите продовольственную безопасность. Ну, понимаем. Потом будут говорить, вот столько-то стран, одна взяла такой невинный пункт, другая второй невинный пункт, например, ядерная безопасность. А все вместе, значит, вот все вместе поддерживают возвращение к 91-му году. Но наш главный тезис, когда мы разговариваем и с теми странами, которых приглашают на эти посиделки, и с теми, которые остаются за рамками этого процесса, но интересуются, как же все-таки этот кризис будет разрешен, мы им объясняем очень простую вещь. Хорошо, 1991 год. Что это означает? Это означает, что Украина вот остается в тех границах, которые сложились на момент распада Советского Союза. Президент Путин недавно вновь подчеркнул, что частью этого процесса было принятие Украины декларации о независимости, где было четко сказано «никакого НАТО», «все равны», «права меньшинств» и многое другое. А сейчас, когда Зеленский говорит «отдайте мне эти земли», ведь произошло уже много событий с 1991 года, принята серия законов, начиная с периода Ющенко, продолжая периодом Порошенко и периодом Зеленского. Это уже постгосперевороттная кампания. Запрещен русский язык во всех сферах. До сих пор Конституция Украины гласит, что права
русского и других национальных меньшинств гарантируется и расписывается подробно в образовании, в сфере культуры, воспитания, практически ну, в любых, во всех сферах. А законы, которые были приняты в грубейшее нарушение Конституции, все это запрещают. А к законам еще добавили там местные акты, например, как Кличко в Киеве тут пару месяцев назад запретил вообще использование русского языка в любой сфере культурной, общественной, повседневной жизни Киева. Там, правда, большинство говорит по-русски по-прежнему, что отражает истинный авторитет украинского режима и все его вот эти лозунги. Но если, да, и потом есть подборка цитат, как думают о русских украинские официальные лица, начиная с того, что после госпереворота Яценюк, бывший премьер, сказал, что это не люди. Потом Порошенко говорил, что наши дети будут учиться в школах, в детских садах, а эти дети на Донбассе будут гнить в подвалах. У Зеленского спросили еще до начала специальной военной операции, как он относится к тем людям, которые вот на Донбассе и требуют выполнения минских договоренностей. А на вопрос, как он к этим людям относится, он сказал, есть люди, а есть существа. И если вы на Украине, украинский гражданин, но ощущаете себя причастным русскому языку, русской культуре, валите в Россию. Это было сказано в сентябре 2021 года. Поэтому те, кто сейчас зазывает весь остальной мир поддержать требования вернуть Украину в границы 91 года, это требование к геноциду. Gospodine Kočiću, prekinuo sam vas malo, preizvinjam se, ali evo i u ovom delu što Lavrov kaže, ona rečenica posebno zanimljiva gdje se kaže ima ljudi, ima i bića. To je priča gdje Rusi nisu ljudi i to je ono gdje znači, treba oformiti mišljenje jednog dela Zapada da Rusi nisu ljudi i da je to sve ok što oni rade. Upravo to. Moram da kažem da sam prosto pozitivno odreagovao na ovaj razgovor Sergeja Lavrova, zato što vidim da u armaturi njegovih stavova, koncepcija i razmišljanja postoji i dosta sličnosti s ovim što smo mi večeras razmenili, čak uključujući neke sintagme, sanitarni kordon i tako da. E sad, vidite, krenuli smo sanitarnog kordona, stvarno možemo da završimo na pojavi jednog novog rasizma. Jer, dakle, Zapad mora da homogenizuje svoje društvo ako hoće da se suoči sa Rusijom. E sad, to nije jednostavan proces. Neće njima to lako poći za rukom. Čak i u vreme Sovjetskog saveza oni su bili porodno društvo u ideološkom smislu. Imali smo Enrika Berlinguera, Komunistička partija Italije. Nisam ja komunista, ali to je tako. Činjenica George Marche, koji je čak postao i predsjednik Francuske, Santiago Carrillo u Španiji i tako dalje, tako dalje. Snažni socijalistički ili kontra pokreti koji su okrenuti protiv zapadne ideologije i njihovog koncepta društva. Dakle, oni će sada, da bi se homogenizovali, oni su prvo krenuli da isključuju rusku kulturu, sećate se, oni krenuli iz Zagreba, zabrana Čajkovskog, pa posle Dostojevskog i tako dalje. Dakle, to je sve poznato. Međutim, sada da bi napravili tu vrstu medijske homogenizacije, ići će na satanizaciju Rusa kao što je bila satanizacija Srba. Ali to ovaj put se proširuje i sa Rusa na sve njihove potencijalne saveznike. BRICS, ali nije bitno sad, i sam je Lavrov rekao, pa nije BRICS nikakva organizacija, to je prosto jedan finansijsko-monetarni savez, ad hoc i tako dalje, šta god bila perspektiva tog BRICS-a, ali je činjenica da u ovome trenutku postoji u stvari borba, suštinska, vrednostna borba između sveta koji hoće da bude hegemon i da nameće svoj vrednostni sistem, svoj politički sistem, da ne uvažava nikog drugog i sa druge strane svih onih zemalja ili društava ili civilizacija koje hoće da budu autonomni. Evo, u našem najbližem, osim nas, Bogu hvala i ponosan sam što sam Srbin, zbog toga imamo i Mađarsku i tako dalje. I isto se tako, da kažem, na neki način vrši prosto jedan ideološki i kulturološki progon Viktora Orbana. Da li, u toj priči opet vidimo da Zapad vuče jako pametno neke konce. Slabljenje Evropske unije ekonomski stvara nervozu kod običnog čoveka. I kada se njima kaže da je za to kriva Rusija, naravno da se sve ovo što je rekao gospodin Kočić diže na jedan više nivo.
Jeste to tačno da se ta oštrica ljutnje usmjerava prema Rusiji zbog realnih problema koje ima njihovo društvo, a u suštini odgovor je na drugoj strani. Jer ovo treba posmatrati sve i ovaj rat u Ukrajini i opšta zbivanje u Europskoj uniji kao jedna velika pozornica koja se osvjetljava sa više reflektora. Jedan reflektor, samo jedan deo. I ako vi posmatrate sam taj deo koji jedan reflektor osvjetli, vi imate takav nakaradan stav. Tek kad svi reflektori budu uključeni, kad dobijemo jedinstvenu scenu, otkrivamo sve, onda imamo potpunu sliku svijeta. To je na optička varka, kao kad imate jednu sliku, pa glava zece, glava patke, zavisi šta gledate. A znači, a radi se o jednom istom snimku. Kada slušamo ovog Arestovića, ja sam mislio da je sada novi potparol Kremlja umjesto Peskova, jer u suštini priča ono što je pričao Putin, što priča Rusija, što zastupa. Sa geopolitičkog stanovišta on je potpuno u pravu. I to je tako. Rusija je stalno govorila od Minhenskog samita da je u pitanju Rusija je velika sila koja ima svoj geopolitički interes, ima pravo na to i to moraju drugi uvažiti. Da Evropom upravlja neko koje nije sa tog prostora, to je Amerika. Da izlaskom Velike Britanije ta uporište postaje još veće. Da njega treba proterati, da treba od tog unipolarnog svijeta stvoriti multipolarni svijet. I to Arestović upravo priča, to je Kenan govorio, svi veliki geopolitičari Zapada su uvažavali interese Rusije. I sada kad posmatrate ovaj tok sukoba, gospodin Lavrov je govorio da je Ukrajina 1991. godine bila priznata, odnosno postala je nezavisna država. Da, to je jedna Ukrajina. Ova Ukrajina koja se razvijala postepeno, mijenjajući zakone, uvodeći neonacizam, dovodeći rusku manjinu u poziciju koju jeste, postaje nova Ukrajina, prema kojoj obavezu Rusija više nema kao garant njenog opstanka i bezbednosti. U tom smislu se stvari mijenjaju. I zato treba i ovo sve posmatrati u tom svjetlu i Evropska unija koja je na tapetu Amerike, koja je davno rekla ne smije se pojaviti ni jedna ekonomski dovoljno jaka i moćna snila ni u Europi, ni bilo gdje koja se nama može biti konkurent, a kamoli suprotstavice. I oni to upravo rade s Europskom unijom. Njemačka teži Europu okupiti centripetalnom silom privući sebi. Amerika želi Europsku uniju prema sebi, odvojiti u tom smislu Njemačku i tu je velika konkurencija. Zato u toj geopolitičkoj podjeli svijeta do sada su Amerikanci bili lideri, odnosno oni koji upravljaju svijetom. I ta njihova Pax Americana pomalo bledi, ali još oni nisu, taj unipolarni svijet nije umro, a kad će još uvijek ne znamo da li je umro ili nije. Amerikanci neće dobrovoljno abdicirati sa toga prestola i zato će taj sukob potrajati i ove procjene u vremenskom trajanju zavise od utroška resursa neophodnih za vođenje rata. Odmah se ciljevi redefinišu. Menjaju se izjave, na drugi se način nastupa, kao što je Rusima bilo dovoljno 4 oblasti kad su pripojili da je to bila jedna nagrada, pa se onda počeli predstavljati drugačije. Tako će i Amerikanci i Zapad reći da, Ukrajina u ovim ili onim granicama, mi se mora praviti i vidjet ćemo na kraju kakav će ishod da bude. Ja mogu da dodam, očekujem da će se pojaviti faktor X u konfliktu Kine sa Tajvanom. Da li, evo, spomenuto je slabljenje Amerike. Jedan od najjačih aduta Amerike do sada je uvijek bio dolar. I kada se priča o dedolarizaciji, to je ono udarac koji najviše boli Ameriku. Zadaću centralnim bankom i ministrom financija predstaviti rekomendacije об альтернативных платежных системах. Все уже устали от доллара, который становится инструментом влияния, инструментом подрыва законных конкурентных позиций стран разных регионов и инструментом вмешательства во внутренние дела, инструментом... Svi su već umorni od dolara. Sve što je pobjeda. To je rečeno u toj priči. Amerika je mogla zaista da odigra i igrala jedno vrijeme jako pametno po pitanju dolara. Posle je dolar počeo da se koristi za ovo što je rekao gospodin Lavrov. I... Pa da znate, onaj Nixonov dolar kada je uvedena, dakle, kada je prekinuo sa tom zlatnom podlogom, ovaj sadašnji dolar vredi 1,4 ili 5 onog dolara. Dakle, u 2023. Nixonov dolar 71. godine kada je zatvoren taj zlatni prozor. Kada govorimo o ovom drugom dolaru, to je onaj drugi dolar isto Kissingeru, dolari 73. godine, to je kada su seli sa na onom razaraču američkom u Persijskom zalovi sa tadašnjim prestolonaslednikom Saudijske Arabije dogovorili taj petrodolar.
taj petrodolar je bio, dakle, na osnovu tog dolara, dakle, sve viškovi su išli u američke obveznice i na taj način. To je taj petrodolar. Sad taj petrodolar i on više ne postoji. Zašto? Zato što i Saudi Arabija i Emirati i sve te zemlje koje su u principu u OPEC-u, sve te zemlje koje su u principu u OPEC-u imaju svoje bilateralne aranžmane. Ovo kad kaže Lavrov kao BRICS, to je obična ekonomska unija. Oni naravno to rade kao što radi sada Zapad i moraju tako da rade politički. Oni imaju neki 19 načina, 19 nekih saveza, spogleda ŠOS, Eurazija, ne znam, ASEAN i tako dalje i tako dalje. I u toj šumi tih organizacija oni provode tu dedolarizaciju, tu veliku dedolarizaciju. I to se, znači, imate bilateralne sporazume, imate multilateralne, pa ne znam, ove, one. Dakle, definitivno, u ovom sada stradanju dolara, mada vi imate procenu Goldman Sachsa da će S&P 500 na najvećih firmi 24. godine američkog porasti 25%, ali šta se dogodilo od 21. 22. godine? Pa u 21. godini 43% se trgovina odvijala u euro. Sada je to oko 10%, stvarno bilo je 13%, sada je oko 10%. Znači, prvo što je puklo, to je puklo je euro. Dakle, mi imamo tu jedan, imamo jen koji je na kolenima, imamo funtu. Dakle, pre nego što dolar ode, dakle, otiće svi ovi. I to je ta jedna velika igranka, geopolitička igranka koja se odvija. I kažem, ide sa raznih strana. Kad pogledate OPEC, isto sam, ja volim ove indijske novine, čitam pred novu godinu. Ispostavi se, i Lavro je govorio za njih, između ostalog da Indija bila ta koja je spasila globalni, tu, da se dođe do polikrize, što je govorio moj prijatelj, general. Dakle, ta polikriza kako? Zato što je uvela sankcije Rusiji, uzela 1,95 miliona barela, 2 miliona barela su da prerađuju u svojim rafinerijama, da su ispoštovali sankcije, cena bi nafte odmah otišla 130. Na 130 dolara, ovako je ostalo 80-90 dolara. I sada se ispostavi, to Hindustan kaže, da, nama su abonenti, ne znam, od januara već 20, ili od marta 23. godine, kaže, Sjedinjene Američke Države kupuju iz naših rafinerija rusku naftu i izruguju se praktično Evropi. Izruguju se Evropi. Dakle, to su neke niz organizacija koje se pojavilo, saveza, partnerstava, koje se pojavilo širom sveta, uključujući i tu, kažem, gdje dolar prolazi samo u Argentini, znači to je jedina zemlja, to je taj Milijeva zemlja, dakle ona neće biti sad od juče, oni nisu članice BRICS-a, BRICS 11, nego BRICS 10 ponovo, čeka se Kazanj 90 sada u februaru i šta se čeka? Čeka se mart, kada će se formirati jedna nova veliki savez Kine i Rusije u Harbingu, to je ovaj deo da će u Rusku dumu doći predlog ruske strane da se Kinezima sa one strane, kod njih tamo na severo, sa severozapadu Kine, dakle da u tom gradu Harbingu, da se napravi ogroman hub, grad poput onih što je Šangaj, ne znam, i kao što su Hong Kong, gde će Kinezima biti data ruska zemlja na nekih 100 godina, određene geografske širine, i to dolazi u Dumu i to je taj nukleus klice tog novog sveta i tamo će biti berza, tamo će biti, dakle to je nešto na što su ovi gledajući u BRICS, da će se napraviti, ne znam, neki BRICS coin ili news coin, očigledno da su Rusi spremili neko. Evo imamo kratko još za što se tiče dolarizacije, to je proces koji je krenuo, može li ga Amerika zaustaviti? Što se tiče Argentine, ona jeste istupila u ovom trenutku iz tih pregovora oko programa dedolarizacije, ali ne znamo koliko će to trajati. Ja ne znam da će Sjedinjene Američke Države upravo radi egzemplarnih razloga da upumpavaju velika sredstva u Argentinu da bi pokušali da spasu južnoamerički kontinent. Verujem u sve, međutim, samo molim vas da se setim da je svojevremeno, da vidite kako je muzika, krenuli smo s muzikom, može da anticipira stvari. Paul McCartney, dakle, jedan od Beatlesa, imao jednu svoju pesmu na albumu koju zove Tug of War, povlačenje konopca, gde kaže ovako, prvo ću na engleskom, pa ću odmah da prevedem. Kaže, pound is sinking, rubles rising. Kaže, funta tone, a rublja se diže. Verujem da će to praviti. Evo, sa tom misli završavamo emisiju. Hvala vam mnogo na gostovanju. Bilo mi je zadovoljstvo. Poštovani gledalci, to je bilo sve za večera sa aktualnostima. Ostanite uz Happy televiziju i prijatno večer.